Dokaj ima rok? Kraja meseca. A nema kud. To je mnogo lova. Mislim da će ova sezona se izdvojiti od prethodnih pod dinamici, a ova će biti malo svežija, naravno sa svim tim novim likovima koje sa sobom nosi. Mislim da će biti osveženje što vizuelno i estetski. Mog lika zatičemo kao jednog lešinara, zapravo, koji je spreman i u svakom trenutku u niskom startu da uhvati sledeću žrtvu koju će iskoristiti, iscediti i onda samo odbaciti. Prezadovoljan sam celom tom energijom i celom tom postavkom stvari u ekipi. Došao sam u jedan tim ljudi koji funkcioniše i radi već 6 godina, a prihvatili su me kao novog člana veoma lepo i sa dosta razumevanja i poštovanja, tako da zaista o svim ljudima iz ekipe mogu samo sve najbolje da kažem. Trebalo bi mi još jedna pozajmica.